Uvek mi je drago kad dođem ovamo i kad se setim nekih momenata, onako puno mi je srce, stvarno, i lepi su osjećaji i lepe su memorije, tako da rado se vraćam, ne dolazim često, ali u svakom trenutku setim se da sam imao veliku čast da sam bio trener ovako velikog kluba. Bio sam juče na utakmici, naravno, to sam bio sa nekim gostima iz Bugarske, pa ih ja malo provociram, pošto znam da je i Ludogorec sa nama u grupi, da izvučem koju informaciju još dodatnu. Zvezda je napravila velike stvari posle neke naše ere i drago mi je da je to tako i da svake godine dokazuje sve više i više svoju kvalitetu i da pozicionira svoje ime u tom nekom evropskom fudbalu. Naravno da svaki put ne može najviše i najjače, ali nekada trebamo da prihvatimo realnost u danom trenutku, tako da drago mi je da se ova priča opet počela sa pobedom i nadam se da će i tako da završi. Pa sigurno je mnogo, mnogo veća nervoza gore nego dole na igralištu, ali sad se nekako sa iskustvom, ja sam isto i sebe nekako smirio da mogu to malo objektivnije i realnije i mirnije da pogledam tu utakmicu, nego uvek je posebna emocija na tribini. Ako sam ja miran, oko mene najverovatnije nije barem 70% mirnih ljudi, tako da jednostavno te povuče u tu centrifugu i onda i ti se pridružiš tom nekom valu, ali sve u svemu mnogo lakše dole nego gore. Dosta se sagradilo, vidim da su i tereni mnogo bolji nego naše vreme, vidim i medicinski centar i fitness centar, još se tamo gradi, tako da lepo je da se napreduje u svim segmentima, ne samo na sportskom i na polju terena. Poručujem samo sa verom da se ide u naredne utakmice i jednostavno sa takvim suportom kakav daje naš hor navijača, a pre svega Sever, sve je moguće, tako pogotovo ovde na stadionu Rajka Miletića ili popularnoj Marakani, i da samo idu dalje i da imaju veće i veće ciljeve, jer samo tako može da Zvezda opstane i da dokazuje svoj kvalitet.